nastavlja se ulaganje u uređenje Pirotske tvrđave Kale, kao što je svima nama poznato, odnosno Momčilov grad. Ova tvrđava je potpuno rekonstruisana preko IPA projekta pre nekoliko godina, ali se sada nastavlja uređenje unutrašnjosti tvrđave. To je jedna od tema za razgovor sa pomoćnikom gradonačelnika Pirota Bojanom Ranđelovićem. Bojane, hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Dobro ste uvod imali. Kao što znate, sređivali smo Gornji grad, potpuno je rekonstruisan, Srednji grad, a i od strane javnog preduzeća Komunalac sređeni i takozvani Donji grad i cele parkovske površine. Dobili smo jedan prostor koji je reprezentativan, jedan pravi kulturni spomenik velike vrednosti. I šta će sada biti urađeno? Sredstva ste sada dobili preko projekta od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i to podrazumeva uređenje kula, ali na koji način će to biti urađeno? Mi smo projektno konkurisali preko Ministarstva turizma i dobili smo 5 miliona dinara. Cela vrednost projekta sređivanja 5 kula u tvrđavi iznosi 19 miliona dinara. Mi ćemo takođe kroz naše učešće verovatno odvojiti blizu 5 miliona dinara i ukupno sa 10 miliona dinara finansirat ćemo programske sadržaje, uređenja postavki u kulama i to najverovatnije krećemo sa sređivanjem dve kule. Prva kula je odmah desno kad se uđe u tvrđavu, to je infocentar sa suvenirnicom i velika pravo gore kula, Don John kula, to će biti kula za decu. I sredit ćemo prema projektu, odnosno elaboratu koji je urađen u tu svrhu za sređivanje postavki svih pet kula, upravo te dve kule sa programskim i drugim sadržajima, kako bi kulu učinili još više pristupačnijom i prijemčivijom za turiste. Rekli ste najpre će ove dve kule biti sređene, ali to znači da će se celo uređenje odvijati po fazama? Da, uređivanje će biti po fazama, kao što se neko ovo celokupni projekat sređivanja svih pet kula sa programskim sadržajem i postavkama je 19 miliona dinara, ove godine uložit ćemo 10 za sređivanje dve kule i rok za završetok sređivanja ovih dve kula teče od potpisivanja ugovora, odnosno od prošle nedelje kada sam u ime gradske uprave Pirot i grada Pirota i gradonačelnika potpisao ugovor. Znači, rok za završetak tih radova je kraj novembra meseca ili početak decembra. Ono što je takođe predviđeno projektom jeste da većina kula, odnosno u 4 od 5 kula, budu stalne postavke, dok će u jednoj biti promenljiva. Da, u 4 kula bit će stalne postavke, jedna će biti namenjena promenjivim postavkama u zavisnosti od interesovanja, sadržaja i ponude. E sada kad smo tu u oblasti turizma i kulturnog nasleđa, ono na čemu radite u poslednjih godinu dana, možda i duže, jeste potpuna rekonstrukcija objekta Bela mačka, to je jedna od najstarijih očuvanih kuća u Pirotu. Dokle se stiglo sa tim projektom i najavljivali ste ranije da vam je u planu da tu bude i muzej ćilimarstva, imali nekih promena i kako teče realizacija tog projekta? Ne, nema nikakvih problema, nema nikakvih promena. Na te namene bit će muzej ćilimarstva. Prošle godine smo radili elaborat faktičkog stanja, koji je polazna osnova za projektnu tehničku dokumentaciju. Umeđu vremenu, prošle nedelje je urađen projektni zadatak koji upravo definiše namenu objekta da prevashodno bude muzej ćilimarstva i u toku ove nedelje potpisat ćemo ugovor i maltene od sledeće nedelje Zavod za zaštitu spomenika iz Niša kreće da radi projektno-tehničku dokumentaciju prema ugovoru. Rok za izradu projektno-tehničke dokumentacije je 150 dana, tako da otprilike na proleće sledeće godine imat ćemo potpuno projektno-tehničku dokumentaciju za sređivanje tog objekta i da kažem da je on od velikog značaja, od velikog kulturnog značaja, od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju i očekujemo da prema najavama upravo da nam budu partneri iz zavoda, odnosno Zavod za zaštitu spomenika iz Niša da nam bude partner na kandidovanju projekta i pošto je spomenik od velikog značaja za Republiku Srbiju, očekujemo i da obezbedimo možda već od sledeće godine novac iz fondova
za finansiranje upravo rekonstrukcije pomenutog objekta. E sada kada ste već pomenuli zavod, ali i određene spomenike koji su simboli Pirota, neposredno pored Zelene pijace je čuveni spomenik po kome je Pirot bio i ranije, ali i danas prepoznatljiv. Čini mi se da je zavod, da ste rekli ranije, da je zavod bio uključen i prilikom početnih koraka za rekonstrukciju Zelene pijace. Kako ćete to realizovati, odnosno dokle se stiglo sa potpunim preuređenjem tog prostora, kako ste i ranije najavljivali? Pa mi smo, kao i što smo najavili, tu je već potpisan ugovor, urađen je projektni zadatak i potpisan je pred dve nedelje ugovor takođe sa Zavodom zaštitu spomenika, pošto je ceo taj kompleks oko pijaca i sama pijaca pod zaštitom Zavoda. Tako da od pred dve nedelje se takođe radi projektno-tehnička dokumentacija sa svim podprojektima koji slede za rekonstrukciju Zelene pijace i tog prostora, ali takođe bit će sagledana i autobuska stanica, odnosno taj prostor za do idejnog rešenja, ali za dvonamensku u buduće korišćenje, dvonamensko korišćenje u svrhu prodajnog prostora, ali takođe i u svrhu parking prostora. Tako da takođe rok završetak izrade projektno-tehničke dokumentacije od strane Zavoda za rekonstrukciju pijace 150 dana, tako da na proleće 2021. godine imaćemo i tu projektno-tehničku dokumentaciju. I samo da kažem, mi smo išli u obilazak nekoliko pijaca u Srbiji koje su u zadnjih 2-3 godine rekonstruisane i Ministarstvo za državnu upravu, lokalnu samoupravu upravo daje u te namene novac za rekonstrukciju Zelene pijace, tako da očekujemo i na proleće po završetku projektno-tehničke dokumentacije da konkurišemo i da dobijemo novac za rekonstrukciju. Rekli ste sada bit će tu obuhvaćeni prostor autobuske stanice, šta to znači za autobusku stanicu, hoće li ona možda biti u budućnosti izmeštena sa prostora gde je sad? Pa, kao što sam rekao, znači, razmatranjem celokupnog tog prostora, pa i tog prostora gde je sada autobuska stanica, stvorit će se uslovi za izmeštanje autobuske stanice. Vi znate da 20 godina se razmišlja o izmeštanju autobuske stanice, jer je neadekvatno mesto gde je sada autobuska stanica, stvara se velika gužva i tako dalje. A sada se napokon stvaraju uslovi i planirano je, kad se uradi projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju i sagledavanje tog prostora gde je autobuska stanica, tada će se na proleće steći i uslovi da mi izmestimo autobusku stanicu. Planirano je izmeštenje autobuske stanice na ulazu u Pirot kod bivšeg Buvljaka, to je na samo 200-300 metara od centara grada, a takođe i izmeštenje autobuske stanice zadovoljit ćemo brojne ekološke standarde, da u centru i pored pijace da vozila ne zagađuju upravo te naše prehrambene proizvode. Dugo se priča i o zgradi hitne pomoći i hoće li služba hitne medicinske pomoći uskoro i kada dobiti svoju zgradu koja će opet biti funkcionalna, ali i na dobroj lokaciji, lokacija je pogotovo za ovakvu službu i tekako važna? Pa gledajte, mi smo pre dve godine definisali zemljište parcelu gde će biti buduća zgrada hitne medicinske pomoći. To je u ulici Ćirila Metoda u naselju Senjak. Sproveli smo javnu nabavku, izabrali izvođača izrade projektno-tehničke dokumentacije, to je bila firma iz Beograda, nažalost nije ispoštovala rokove, mi smo umeđu vremenu morali da raskinemo ugovor sa njima. Tako da smo sada poverili posao izrade projektno-tehničke dokumentacije direkciji za izgradnju grada Pirota. Oni su nastavili izradu projektno-tehničke dokumentacije, radi se idejno rešenje. Umeđu vremenu su geomehanički ispitivanja zemljišta izvršena, tako da do kraja godine očekujemo da naša direkcija to što je povereno da izradi projektno-tehničku dokumentaciju zgrade hitne pomoći, to i uradi, tako da će i na proleće da se steknu uslovi takođe da preko fondova obezbedimo novac i u tu svrhu. Hoće li inženjeri iz Pirotske direkcije raditi i dokumentaciju za dom za starije? Da, takođe poveren je posao početkom godine i direkciji grada Pirota za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju doma za stare. Mi smo obišli tri objekta prošle godine u Sloveniji,
i sagradit ćemo dom takozvane pete generacije u smislu funkcionalne adaptacije arhitekture prostora da zadovolji buduće potrebe korisnika. Trenutno se radi projektni zadatak, umeđu vremenu definisana je parcela, parcela je bila javna svojina, ali sa zajedničkim vlasništvom grada Pirota i privatnog jednog vlasnika, umeđu vremenu su definisani ti imovinski odnosi. Koja je to lokacija? To je između Prvomajskog cveta i osnovne škole Dušan Radović, tu će se formirati jedna nova parcela i već se radi projektni zadatak baš za tu lokaciju i tu parcelu. Kasnije očekujem za mjesec, dva, tri, kakva je dinamika izrade, da imamo već idejno rešenje. Koliko će mesta biti, odnosno za koliko korisnika, je li imate okvirno sada već te brojke, odnosno planove? Da, Zakon o socijalnoj zaštiti definiše buduće ustanove domskog smeštaja za stare i odrasle i definiše maksimalni broj korisnika 100, tako da smo mi ispoštovali zakon i predvideli u početku za 100 korisnika, možda kasnije kada se steknu uslovi, ispunim uslovi za gerontološki centar koji je mnogo kompleks i zahteva mnogo veći broj radnika, kadrova i tako dalje, i izgradnja takvog objekta bi bila mnogo skupa. Mi ćemo krenuti prvo sa formiranjem te ustanove za domski smeštaj i izgradnjom tog objekta za 100 korisnika. Prema evidenciji Centra za socijalni rad, oko 70 naših korisnika Piroćaneca je upućeno u domski smeštaj sa strane, tako da će svi prema toj evidenciji Centra za socijalni rad maltene Piroćanci steći će uslov da se Piroćanci vrate, a imat ćemo i još neke dodatne kapacitete za budućnost, a eventualno ako se ukaže potreba da kasnije razmišljamo i za proširenjem kapaciteta. Kada govorimo o konkursima, svedoci smo da je COVID-19 usporio ili prekinuo određene konkurse, ali su pojedini ovih dana što se tiče Gradske uprave Pirot završeni. Šta je sa konkursom za projekte verskih zajednica? Kao što znate, mnoge aktivnosti na izradama projektno-tehničke dokumentacije konkursima su obustavljene za vreme vanrednog stanja. Imali smo neke druge prioritete, morali smo da vidimo kako će da se puni budžet. Kao i sami što znate, stipendije su juče potpisane i takođe je LPA za decu, konkursno finansiranje tih projekata za decu. U toku ove nedelje, sledeće nedelje, zasedaće i komisija za verske zajednice. Imamo, kao i svake godine, Niška eparhija je podnosilac prijeve za nekoliko projekata. Glavni projekat koji će od ove godine da se radi, to prva faza tog projekta, bit će ukupno dve, to je rekonstrukcija parohijskog doma u Pazarskoj crkvi, koji je takođe pod zaštitom zavoda, ljudi iz zavoda su dolazili, već su dali uslove, tako da stvorit će se uslovi da se i taj reprezentativni objekat koji je pod zaštitom zavoda rekonstruiše. Kada očekujete konačnu odluku o ovim projektima? Za koje projekte mislite? Za verske zajednice. Za verske zajednice do kraja ove nedelje ili početkom sledeće. Hvala. Eto, čuli ste, dakle, što se tiče tvrđave, uređenje kula radit će se po fazama, najpre prve dve, to su kula Crkvica i centralna, ona najviša kula, u njoj će biti prostor namenjen za najmlađe, nastavlja se realizacija ostalih projekata, a u toku ove nedelje i rezultati konkursa za realizaciju projekata verskih zajednica.